Koliko je pametno da žena ostaje verna non-stop nekom stilu ili kako da ga kombinuje sa trendovima? Pa jednostavno, negde mora da ima onako izgrađen i prepoznatljiv svoj stil, a taj neki, tom nekom trendu smatram da ne treba da se robuje, ali prosto onako dozu neke inovacije treba uneti u neki taj svoj prepoznatljiv stil. Oni koji ipak vole da robuju trendovima, što ove godine treba da nosi? Pa sad evo, ne vidi se na, sad ću da izvodim iz torbe, nešto što je sada ovaj, aktualno na kaputima, haljinama, to su ti kaiševi sa kićankama, evo to sam sad i ja malo robovala tom trendu, da li perje, da li ovaj, sad opet kako dolazi proleće, ti neki floralni printovi, mi smo isto kroz ovu zadnju kolekciju provukli taj neki floralni print i naravno smatram da nešto što se nije nosilo recimo u nekim zimskim mesecima počelo je da sada dolazi kod nas ti neki pastelni tonovi kaputa od belih do nekih onako ono blagih roze, što ja kažem, ta neka rozen kvarc boja, nebo plava, standardna ona neka krem i tako. Koji će detalji osim ti kićanki biti aktuelni? Končane rese na tim nekim haljinama, tunikama, bluzama, vraćaju se ponovo zvoncare, pantalone, duboki strukavi, opet se vraća nekako ženstvenost. Šta mislite, gde naše devojke ili žene ipak još uvek greše, iako smo se mnogo modno napredili? A opet kažem, greše u tome što, naravno, to nije uvek, da kažem, striktno pravilo, ali u većini slučajeva greše što strogo žele da robuju trendu. Znači, prosto moraju da se pronađu u tome šta njima zapravo zaista najbolje stoji i da to negde prilagode taj neki trend, ako već hoće da ga slede, nekoj svojoj građi i figuri.